Božija, Srbija, s pognutom glavom izjavljujem dragovoljno, kroz lance i žicu, pred svedocima silom, mukom i nepravdom, da sam kriva i da priznajem krivicu. Kriva sam što jesam, a treba da nisam. Kriva odavno što stojim uspravno i gledam u nebo umesto u travu. Kriva što se drznuh protiv krivde. Kriva što opet slavim svoju krsnu slavu. Kriva što čitam i pišem ćirilicom. Kriva što pevam, smejem se i psujem, a ponekad i lajem. Kriva i da završim sa najvećom krivicom pre nego što se zacenim od smeha. Kriva sam tvrdoglavka, što sam pravoslavka i svetosavka. I što ne priznajem sveti zločin. Kriva sam i grešna, dakle, što postojim. I kad već postojim i tako drsko stojim, što bar ne priznam da ne postojim. Ako to priznam, da sačuvam glavu, izgubit ću časni krst i krsnu slavu. Ako to ne priznam, crno mi se piše, ceo svet će na moju zemlju da kidiše rulje bivših ljudi, lopova i golja, čopori robota i drugih monstruma, kidisaće na moje voćnjake i polja i na moje bele kuće pored druma, koji kao najlepše od ive cvetaju trešnje, jabuke i šljive. Ali priznajem i to za spas svoga roda. Ja više ne postojim, skinite me s liste. Ja sam odsad samo svetlost, vazduh, voda, tri elementa koje vam koriste. A ono što pred vama govori i hoda, to je ono što vi od mene stvoriste. Moja ružna slika, ozverena lika, koju umnožavate u večer i jutra. To je slika vaše svesti i podsvesti, to nisam ja spolja. To ste vi iznutra. I dušmanine. Moji dušmanine, s hiljadu ruku, s hiljadu slugu i sluškinja laži, uprosti mi sunce ko jabuku i radost čistu ko bulka uraži. Moji će potomci biti jedi čemer, al tvoji već piju gorku medovinu za krvavi novac koji puniš ćemer rasprodajući moju djedovinu. Usud će ti ludačku košulju navući i tek će se onda malo razdaniti. Će planeta od sramote pući i sve nas u isti ambi sahraniti. Mnogo smo važne, zemljo moja mila, mi naše sestre, istina i pravda. Čim se na nas digla ovolika sila,
čim su na nas zinule krivda i nepravda, rulje bivših ljudi, lopova i golja, čopori robota i drugih monstruma, pa lacaju na moje voćnjake i polja i na moje bele kuće pored druma oko kojih kao najlepše od ive cvetaju trešnje, jabuke i šljive. Mora da su čule belosvetske bande, da imamo zlatna srca, pa ih vade da ih presade u sobstvene grudi, ne bili tako i oni bili ljudi. Ali uzalud! Uzalud ćete linčovati najgostoljubiviji narod na planeti, zbog čega ćete goreti u paklu. Jer ljudsko srce, to čudo nad čudima, neće da se primi u vašim grudima. Gospodo tužioci, suci i dželati, sve mi zabraniste u rođenoj kući, ali niko mi ne može zabraniti da pevam i da se smejem umirući, a to se vama više ne događa, ni kad svadbujete, ni kad vam se rađa. Poštedite me koca i konopca i razapnite me na vrhu planina, kao vaši praoci što su mog praoca, Isusa Hrista Nazarećanina. Ja ću da gledam, a vi zažmurite, jer će vam se oči rasprsnuti od sjaja mog lica. Samo požurite, što pre me razapnete, preću, vaskrsnuti!